kakav narativ vlada u našem društvu, sa tom agresijom, sa tim nasiljem koje ne prestaje. I sada bih nekako i proširila i svoje lične priče na malo širi plan društva, generalno i u našoj opštini, ali i u zemlji, u Srbiji. Imamo pritiske u prosveti, imamo političku podobnost, imamo ljude koji ćute, ljude koji se prave da ne vide, ljudi koji zaista su možda, kao što kažeš, zavedeni ovom propagandom sa režimskih medija. Imamo i studentske i građanske proteste koji su pokrenuti prošle godine, koji su malo sad zamrli, ali se, kako kažu, energija transformisala, pa se ljudi sad malo drugačije organizuju i energija je još uvek tu, ali u drugom obliku. I zato nam je i bilo važno da čujemo tvoju priču o tebe lično. Pa šta ti misliš generalno o situaciji? Zašto je tebi bilo važno da podržiš te studente i da uđeš u protest sa njima?